Veliki broj ljudi sve više uzima suplemente. Neki zato što su im to ljekari preporučili u borbi sa COVID-om, neki zato što su sami željeli da bi popravili stanje svog imuniteta, ali mnogi uzmaju preparate na svoju ruku i ne pomišljajući da mogu da naprave grešku. Koje su kombinacije loše, koje dobre, kada se može pretjerati sa dozom suplemenata? Mi jutros pitamo doktorku Zoricu Đorđević iz Instituta za javno zdravlje. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli, doktorka. Dakle, zaista je ovako. Neki uzimaju zato što im je to rekao ljekar, zbog cjelokupne situacije koja je bila u proteklom periodu i onda smo i svi pohrlili za tim nekim dodacima, ali nekako ne vodimo računa šta, kad i kako. Pa upravo tako. Moramo da budemo svesni šta su u stvari suplementi. Znači, suplement je u stvari hrana koja predstavlja koncentrovan izvor neke hranljive materije, bilo da su vitamini, minerali ili neke druge nutritivne komponente u dozno zavisnom obliku. Ali moramo da imamo u vidu, ipak je to hrana. I cilj mu je samo da dopuni ishranu u nekim situacijama, u nekim slučajima. Da. Generalno, ne možemo da damo neku opštu preporuku koja ajmo sad svi da pijemo to, daleko od toga. Ili što nam je rekla komšinica, e, ja sam kupila, znaš ako je dobro, probaj i ti. Pa upravo to i hoću da kažem, da moramo da vodimo računa šta, kada i koliko, zašto. Naš organizam je specifičan i usvaja hranljive materije u određenim odnosima. Nikad veštački ne možemo da te odnose uskladimo tako da on može da adekvatno iskoristi. Zato što jedan utiče na resorpciju, na metabolizam, na iskorišćavanje ovoga drugoga. I pogotovo su ti dodaci u kojima su multi neke komponente. Kad imamo svega i svačega, onda mogu da nam naprave problem sa tom resorpcijom, sa iskorišćavanjem. I jednostavno ne može organizam na taj način najbolje da ih iskoristi. Druga stvar, tu se malo uljuljkamo. Sad nema veze, popio sam ja neki preparat i ne moram da vodim računa o tome šta ću da jedem. I ako ne koristimo namirnice iz svih izvora i ako to dugo traje, onda možemo i da uđemo u neki problem da nam određenog nutrijenta nedostaje. Da. Ja ću pozvati i vas, poštovani gledalci, ako imate neko pitanje, možete pozvati slobodno i neki savjet ako želite da dobijete o suplementima generalno i koristite neke i slobodno nam se obratite 020404-4636. E sad, da razjasnimo na početku gdje griješimo. Koje su kombinacije loše? Tu moramo da imamo dve stvari. Jedna je količina određene hranljive materije, a druga i vrsta. Neki koji se, pogotovo oni koji se metabolišu u jetri i koji mogu da se akumuliraju, oni mogu da naprave problem. Kao što su recimo folna kiselina, kao što su B12 ili vitamini rastvorljivi u mastima A, D, E, K, oni mogu, pogotovo kod ljudi koji uzimaju neku terapiju za hronične bolesti, pa uzimaju terapiju za koagulaciju krvi ili za sprečavanje zgrušavanja ili uopšte tu neku antiagregacijonu terapiju, onda njima može to da utiče na terapiju. I u suštini bi hronični bolesnici koji već uzimaju određene lekove trebali da se dogovore sa svojim lekarom, jer oni znaju tačno koje su im preparate dali i kako mogu da utiču. S druge strane, recimo velike doze, napili smo se C, vitamina i cinka i pogotovo u velikim koncentracijama smo pili C vitamine, ona menja hemizam izlučivanja mokraće prosto i onda nam utiče na izlučivanje i drugih komponenti. Tako da te ogromne količine koje su se, ili ako uopšte ljudi uzimaju velike količine, recimo dnevna potreba za vitaminom C je 80 mg. Mi smo pili preko gram sva. To su ogromne razlike i moglo je da nam utiče pogotovo na to izlučivanje i na koncentraciju i kiselost, kako bi se reklo, mokraće i time na izlučivanje nekih drugih komponenti. Tako da u suštini megadoze, velike količine svake hranljive materije mogu da nam naprave problem. I tu želim odmah da sugerišem, na svakoj kut propisi su jedinstveni u cijeloj Evropi i kod nas su na snazi ti koji su i u Evropi. Zabranjeno je da se na suplementu reklamira, da se sugeriše neke funkcije prevencije, lečenja, da se takve izjave stavljaju koje u tom smeru budu kao neka reklama, da to je zabranjeno, to ne sme da se radi.
imaju definisan, pošto su to hranljive materije koje imaju pozitivan efekt na organizam. I tačno je definisano i taj način kako se to izražava. Prosto ne smeš ljudima na taj način da sugerišeš da oni nešto uzimaju baš zbog te zloupotrebe. Da. To je jedna stvar. Druga stvar, na svakom mora da piše koliko ima toga. Mi ne moramo da znamo, naravno ne treba da zna obični čovjek koliko je, kolika je doza, kolika je preporučeni dnevni unos nekog nutrijenta. Ali na njemu mora da piše ta količina koja je u preparatu u odnosu na to koliko se nama u toku dana preporučuje. Ne valja da uzimamo one koji imaju velike puta, 10 puta, jer ima ih koji imaju po 40 puta veću količinu. Ima mnogo toga. Evo da vidimo, neko od gledalaca želi nešto da nas pita. Dobro jutro. U programu ste. Cristiano Ronaldo, Mario Balotelli, Cristiano Rosan. Veliki pozdrav za tebe, Cristiano. A nisam ga shvatila, ona nešto pitao. Ne, zvao je Cristiano Ronaldo, pa zato neko se šali na ranu zoru. Mi pričamo o ozbiljnim stvarima, ali drago nam je ste tako dobro raspoloženi. Nego, kad pričamo o posljedicama, šta mi ćemo sebi da napravimo? Koji problem? Znači, kod ovih koji imaju megadose, ima ih i koji imaju po 40 puta veću količinu, to se negde mora taložiti u organizmu. Imaju oni koji se vitamini koji se izluču, kao što su recimo B vitamin ili C vitamin, višak će, ali neki od njih, pogotovo i koji se razvorili u mastima, deponuju se. I mogu da nam naprave od tih nespecifičnih tegoba kao što su mučnina, malaksalost, neki promjen na koži, mogu da nam opterete jetru i onda zbog tih problema koje naprave metabolizam drugih materija, da nam u tom smeru idu ti u stvari problemi. Ili kod ljudi koji ako uzimaju neku terapiju za zgrušavanje krvi, pogotovo u tim, ili za neku hroničnu, ili kod nekih hroničnih stvari. A s druge strane, postoje kombinacije koje baš moramo da koristimo. Recimo, vrlo je česta anemija. Ili anemija usled nedostatka gvožđa. Da bi se gvožđe resorbovalo i da bi se adekvatno iskoristilo i odradilo ono za što ga i konzumiramo, važno je da imamo i vitamin C i neke vitamine B grupe, kao što su B2, B6, B12, da bi se to dobro iskoristilo i folna kisela. Ako samo uzimamo gvožđe, nećemo uspjeti da tu korist i taj benefit koji želimo i očekujemo da iskoristimo. Ili recimo kod onih koji imaju baš velike fizičke napore, ako uzimaju magnezijum, na primjer. Mnogo će se bolje iskoristiti ako se uzima s nekim vitaminima B grupe koji povoljan efekat imaju na mišiće i na ta mišićna vlakna u tom njihovom obnavljanju. Ali šta želim da kažem ljudima da im prosto negde ostane? Oni koji imaju regularnu neku aktivnost u toku dana, rekreativnu eventualno, njima nisu potrebni dodaci ishrane, znači ne moraju da uzimaju. E, to je isto važno. Nastavit ćemo samo da vidimo da li imamo nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro, ajde da probam ponovo. I još jednom, dobro jutro. Da li se čujemo? Ništa, nemamo vremena više, ne morate uključivati. Raspoloženi su za šalu jutros naši gledalci, tako da ne gubimo vrijeme. E sad, koje su neke dobre kombinacije? I još jedno pitanje, jako važno. Da li velika doza podrazumijeva i veliku količinu iskorištenog minerala ili vitamina koji pijemo? Vi ste prije pomenuli da ti ne mora veliki... to da znači. To je jako važno. Ne mora da znači. Onda ima i veze koju hranu uzimamo i zbog te apsorpcije u crevima. Zato što ti, recimo, gvožđe i kalcijum i drugi neki dvovalentni minerali koje uzmemo, uglavnom su dvovalentni, te koje najbolje iskorišćavamo, oni se takmiče jedan s drugim za tu resorpciju. Tako da prevelika količina jednog će nam ugroziti resorpciju drugog. Pa recimo i zna se kad treba da pijemo preparate gvožđe, da ne trebamo da uzimamo u tom periodu baš mlečni neki proizvod ili da im razmaknemo, jer su nam važni mlečni proizvodi, ali da ih recimo pijemo i za ručka, a mlečni proizvod smo uzeli za doručak ili za večeru. Iz tih razloga možemo da poremetimo, pogotovo za minerale. Onda recimo za one koji su rastvorljivi u mastima, a to su A, D, E i K, njih će opet organizam bolje da iskoristi u nekom mešovitom obroku, pa je bolje da ih uzmemo posle jela.
Za neke nam i naglasi da li je bolje da ih uzimamo, zato i treba da čitamo te deklaracije, da li nam je ta kombinacija koju su stavili u preparat se preporučljivija pre ili posle. I vrlo često se doda s kojom količinom vode, zato što i to je važno da bismo lakše prosto omogućili organizmu da ga bolje iskoristi. Tako da u suštini malo motivišem ljudi da pročitaju taj deo. To da je važno. Zabranjeno je da se tamo pišu bajke. I poslednjih par godina dosta se uradilo na tome. Prosto i uprava nema za... toliko, ali ponovo ima mislim, i dalje. Da. Ima, ali se dosta toga u tim pravilima usaglasilo sa pravilima i Evropske unije. Prosto velika je bila akcija i Uprave za bezbednost hrane i Ministarstva poljoprivrede da se malo te stvari urede u smislu da u redu, ako trebamo da ih uzimamo, ali moramo da imamo, zabranjeno je da nas obmanjuju i da nam dodaju neke informacije više. Prosto da vidimo šta imamo unutra i... Koliko smo samo popili tih suplemenata tokom COVID-a, to ono, samo da ne bude nekih što se kaže... Ali... I isto, to smo taman onda kad za tu količinu i vreme koje uzimamo, moramo da napravimo pauzu. I ako su nam lekari propisali, oni su nam uvek rekli pijte 2-3 meseca da popunimo te rezerve, pratit ćemo, pa ćemo onda da napravimo pauzu. S druge strane, ako imamo deficit vitamina D, mogući da ga imamo, obzirom koliko se sklanjamo. Ali da prvo provjerimo. Ili za B12 ili za neki drugi. Iz tog razloga je važno da to opet uklopimo u neko naše... stanje i u stanje zdravlja. Tako da nije svejedno i koju količinu uzimamo. I prosto da iskoristim priliku kad pričamo o tome da prvi put imamo priliku u zemlji da radimo deficite mikronutrijenata kod osjetljivih kategorija. U toku je jedna velika studija u kojoj nas je podržao UNICEF i Evropska komisija. Učestvuje Dom zdravlja, Institut za zdravlje, Klinički centar. Radimo, tražimo u stvari nedostatke kod trudnica, kod žena od 15 do 49 godina i kod dece od pola godine do 5 godina. I kad ćemo imati neke... Znači, veliki nam je uzorak. 2500 imamo i to traje. Do nove godine bismo trebali taj terenski rad da odradimo i početkom sljedeće godine već da imamo prve rezultate. Šta je dobro? Svak za sebe će da ima kakva mu je situacija sa količinom vitamina A, znači karotenoida, folata, D, gvožđa, anemije i nekih metaboličkih parametara, a mi ćemo u globalu da vidimo kakva nam je situacija. I ja sam deo te ekipe i razgovaramo s ljudima, nama su navike u ishrani loše. I kad pogledamo, recimo, šta konzumiramo od povrća, od koje vrste u toku dana uzimamo, pa mi onda to kako jedemo ne možemo da uzmemo ono što trebamo. Hvala vam, doktorka. Mi bi mogli sad mnogo da pričamo, ali nemamo vremena. Hvala na ovim savjetima.